Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Između dve vatre. Večerašnja gošća je dugo očekivana. Doživjela je ogromnu neprijatnost. Ja mislim da je ona doživjela najgoru noćnu moru svih devojaka. Kako biste se vi osjećali kada bi vam vaš partner rekao nije do tebe, do mene i tako raskinuo sa vama? Još bolje da doda da je ona dobar čovjek. Večera sa nama otkriva sve detalje raskida Sandra Rešić. Ja sad neću da budem vulgarna jer je ovo emisija. Znači, on je To je tvoj bivši momak, Marko Osmakčić. Kako možemo komentari? Da ga izbrišemo nekako iz mog CV-a? Postoji neka šansa to kao ono kao... Ne stane, ali te sramota što si bila s njim? Sramota me je samo tog momenta i te količine monstruoznosti koju on zapravo pokazao na kraju. E, toga me je samo sramota. Srušio je negde svu tu svoju sliku koju je imao o sebi, ne samo kod mene, nego generalno kod svih zadrugara. Ja sam otišla 5 minuta, videla se s njim, on je meni rekao sve ono isto što mi je napisao u porukama 5 minuta pre toga. I ja sam rekla, i što smo se mi sad videli, ne razumem. Na kraju sam doživjela ono čega sam se plašila. Jasna rečenica ko malo mozga ima. Nije do tebe, do mene. Znači, nije do tebe, do mene, ti se meni ne sviđaš. Znači, ipak je do mene. Ko mi bude to rekao, bacit ću mu bombu i odu u zatvor. Pesma kojom bi možda pozdravila Anđela. Kad još živi sa milijom žena, prema za tebe, nema kad još živi. To je to. To je to. Ajde, to je to. Da li možda misliš, evo što ono nasim, da je neka druga devojka u pitanju? Možda je izgledala kao najveća ljubav na svetu u smislu zaljubljenosti, ljubavi i te intime. Ali ono što mi nikada jedan drugom nismo izgovorili, tih 7 dana kada je njemu bio najgori moment u životu. Da, da, ti si bila tu. Ja sam bila tu. Kako je moguće da toliko baš bude loše? Pa toliko je voda, Valerija. Ma to je neka magija. Kada je 110, kada je ona tražila tu krvavu majicu, ja sam bila malo šokirana. A šta je srž tvog razočarenja u Dejana Dragojevića? Koji trenutak, koji moment? Na pitanje novinara, on govori Aleksandri, Darku, Tanasijeviću i kaže u Sandru ne sme niko da me dira, zato što je Sandra deo moje porodice. 7 dana kasnije, on stoji pred istim tim novinarima i kaže da sam ja teatralista, televizija producenta, kadruša, da. Malo drugačije u potrebljenim rečima, i neko ko je iskoristio njegovu tugu da mu se približi da bi ja oprala sebe. Sandra, ako ništa drugo, dobar si čovjek. I bitno da nije do tebe. Ostanite uz nas. Dobro večer, Sandra. Dobrodošla u našu emisiju Između dve vatre. E, dobro večer, bolje vas našla i hvala na pozivu. Prelepo izgledaš, iskreno da ti kažemo, mnogi komentarišu tvoj izgled pre, za vreme zadruge i ostalo. Stvarno izgledaš top. Da li si se odmorila od zadruge? Prvo hvala na lijepim komplimentima. Vas da izgledate prelepo u tim crvenim haljinama. Sad se osjećam onako ono kao ja nešto roze. Što mi ne rekao ste, mogli sam nešto crveno ja da obučem na radost. Nema veze, bitno da gravimo sve tri u vatrice. U vatrice, da. Tako je. Ma gde sam se odmorila, nisam se odmorila uopšte. Ko šta radi, ja dajem intervjue. Kako ste? U svakom slučaju idem tamo, jurim ovde, više nemam pojma. I mislim da sam čak malo pre, kada sam stala tebe da sačekam, ostala bez goriva, tako da ne znam nikako ću do kuće. Ne znam, gurat ćemo kad povesimo, nema fanika. Mi ćemo našim Ferarijem da te... Da, da, da. Ili pošto mi je bio Osmakčić, Lambom ćemo da te bacimo. E, ja bi njegov rahmet i tata da me odovezu. E, moramo da prokomentarićemo. To je tvoj bivši momak, Marko Osmakčić. Možemo da ga izbrišemo nekako iz mog CV-a? Postoji neka šansa tu kao ono, kao... Ne stane, ali te sramota što si bila s njim. Vidi, da se nije desio sve ono na kraju. Pametan. On je i lep dečko, da sam pričam o gluposti ovde, ja sam kažem ovako, onako, meni više nije posle svega onoga što ja gledam nekim očima koje su totalno... Kako ženi može ovako da se zgadi neko? Totalno da je, da cijela planeta zavisi od mog i njegovog gena, samo da jedan proizvod, to dete da treba da nastane cijel svet, ja bih rekla, ne mogu stvarno. Stvarno ne mogu razumjeti. Izvinite me. Tako da srušio je negde svu tu svoju sliku koju je imao o sebi, ne samo kod mene, nego generalno kod svih zadrugara. Sve to kasnije što se dešavalo od Viktorije, preko svega ovoga poslednje, naravno što ne želim da pominjem, toliko mi se zgadio, toliko mi je... Nije me sramota u smislu sad
Mene ničeg u životu sam uradila nije sramota, ali zaista ne stidim se. Bila, probala, prošla, nije uspjelo, doviđenje prijatno. Ali sramota me je samo tog momenta i te količine monstruoznosti koju on zapravo pokazao na kraju, e toga me je samo sramota da uopšte budem povezana, pa čak i to nešto što je simpatisanje neko trajalo dva dana, to nije bila veza, mislim, to su bile budalaštine isprednje mene, stanu i njega. Da. On je komentarisao kod nas u emisiji da si ti jako proračunata, sad da se hvataš za kvaku i gledaš da li te kamera snima, radiš ovo, gledaš da li te, kako svaki korak da gledaš da li te kamera snima. Kako komentarišeš to s obzirom da ste vi bili u nekoj, da ne možemo kažemo, tamo da je jedan dan kao 20 dana. Pokušali su. Da, bili ste u nekoj vrsti veze. Kako komentarišeš što tako govori, ništa mu ti ružno nisi uradila? Pa dobro, jesam ružno ja uradila, ja sam njemu dušu izvadila u trenutku kad je ušao i kad je počelo sad taj haos sa Viktorijom, tako da sam ja njemu dušu uvadila, ja sam sad jedva čekala da počne njegova teva da mogu da ga upropastim načisto, tako da ima pravo apsolutno da priča najlošije stvari o meni, ja sa tim nemam problem, veruj mi. Što se tiče onoga da li ja gledam u kamere, ja sam jednom prilikom čak i proglašena od gledalaca kao neko ko najmanje gleda u kamere i najmanje ima tih klipova gde direktno ovako sad gleda pravo u kameru. Da li sam proračunata? Apsolutno jesam. I samo u zadruzi sam čula da je proračunatost ili neko razmišljanje, vođenje računa gde se nalaziš, da je to televizija, da su to kamere, da ti ne smeš sad prosto da sad ja skinem ovu haljinu i jedan put postanem gola ispred vas. Znači, za mene proračunatost u tom nekom smislu svakako da jesam. Jer sigurno neću na sred reality show programa da, ne znam, čačkam nos ili da se skinem potpuno gola ili da napravim neki takav skandal gde ujutru neću moći majice kući da se vratim i da... Da, ali on je konkretno mislio na postupke, znači ne tako neke banalne stvari, nego na postupke. On može da priča šta god hoće. Reality priče. Njegovu proračunatost smo videli, što se svega toga tiče. Šta je radio Marko Osmočić u realityu? Ja sad neću da budem vulgarna jer je ovo emisija. Znači, on je pio, jeo, spavao sa onesvešćenom devojkom i podgojio se jedno 20 kg od kad je ušao i gledao kako da bos prvi stigne u prodavnicu i kako da tuče žene. Jer imamo više vremena, nije on tuko samo Viktorija, nego imamo Janu Spasojević i sad već od Miljane pa preko, mislim da ne nabrajam. Tako da, kako da ti objasnim, ja ne bih više, ne bih vam vređala emisiju, ali isto tako ne bih više govorila jednu reč o Marku Osmočiću. Da, ali na primjer, mislim, mi smo baš komentarisali te udarce i ostalo, on je rekao da pre zadruge mu se nije desilo nikada je udario ženu i da je to stvar koje su devojke izazvale u njemu. Da, da, da. Stvarno, u zadruzi sam više puta čula na kraju u svim tim reality programima momaka koji su tukli svoje devojke, žene i ostalo. Ja sam čula, to mi se nikad u životu nije desilo, ona je to izazvala u meni. Da kao, kaže, ona izvoči zlo. Ja vas izazivam da mi date po milion evra, mogu? Mogu da vas izazovam? Pa nijem sitno. E pa, eto vidiš, ne znam što da kažem. Tako da, evo, ja izazivam sve ove gledalce. Ali da, razumem poentu, da. Pošto je to tako moguće, jel? Da neko ima nešto u sebi, a prosto ja mogu da izazovem. Ako, evo, ja mogu da izazovem gledalce da mi po milion evra uplate, nema nikakav problema, ja ću da rado prihvatim, zahvalit ću se. Da, da, zahvalit ću se. I kad sam već počela to, ajde da se prebacimo, da završimo tu temu Osmočića, ti njega realno ne gledaš kao bivšeg dečka, ajde, realno. Kad sam se već obratila tako gledalcima za taj keš i to, kako komentarišeš to što je car rekao da je Dalila uzela od svojih fanova 1000 eura? Pa nije rekao, nego je ona rekla da je dobila. Da, da, da. Kako komentarišeš to? Da, ti uzimaš novac od fanova? Ne. Za Boga. Kako to komentariš? Nikad nije ni poslao, mislim, nikad nije pitao da mi pošalje. Poslali su mi ljudi stvarno, i to sam ja zamolila da ne rade, prvo su mi poslali zlatan lanac, pa su mi poslali zlatne minđuše. I šalju mi ono, znaš, šolje, medvediće, to su neke onako sitnice stvari koje njima znače puno da ja imam. I to sam baš i slikala i postavit ću uskoro tu sliku na Instagramu. Tako neke čokoladice. Da, ono sve što je potrebno da ti pošalju keš. Što im nešto ona. Ali ne znam da bih mogla da se usudim da primim novac iskreno od ljudi, zato što ja ne znam, prvo to su nepoznati ljudi, drugo to su ljudi koji, kako će njima da se odužim?
I šta bi ja trebalo da uradim? Da, ja ne znam što oni očekuju za uzvrat. Znaš, zamisli što oni očekuju za uzvrat. A drugo, na kraju ne bih vređala sa druge strane ni te ljudi, to su ljudi koji su nas gledali 10 mjeseci, neke 20 i jače i više. To su ljudi koji malo da ne žive za nas, gledaju nas 24 sata, non stop napišu na Instagramima, pričam sad iz svog iskustva. Ne smatram ja da je to ništa loše, da se mi razumemo. Ne mislim samo na Dalilu, nego na generalno, kogod eto, primi novac, samo eto, neka prosto uradi nešto kao zahvalnost makar tim ljudima, ako ništa drugo. Ja sam ne znam da li je Dalila to uradila, ne pričam o tome, nego prosto... Pa ne znam, u emisiji je vadila novac. Nego prosto, kažem ti, nemam neko loše mišljenje o tome, ali mislim da čak i ako se to desi, da neko pošalje novac, mislim da uopšte ne treba pričati o tome. Zato što ti ljudi, čisto sumnjam da su poslali taj novac da bi se sad baratalo i ovako mahalo ispred kamera i ljudima kešom u ruci, a na primjer mi i dalje imamo ljude i ne znam koliko posto naroda u Srbiji koji radi za možda 100 ili 200 evra mjesec dana. I nema da plati kiriju i ovako onako. Tako da, taj moment je za mene. Razbacivanje, na to misliš? Taj moment je samo za mene onako. Neka ljudi pošalju, primiti to, ja nemam ništa protiv tih stvari, sad prosto nemoj da paradiraš time jer mislim da je ružno. Eto to samo. Moramo da se osvrnemo na tvoju vezu sa Anđelom. On je nam, kod nas bio gost pre raskida. E sad moramo na to da se osvrnemo. Šta se desilo? Da li možeš da nam opišaš veče, pošto se on je nam ovo mislije rekao da ste se vi videli 3-4 puta nakon superfinala, ispostavilo se da se niste videli toliko puta, ali rekao nam je tako. Ne, ja sam ga baš i pitala koliko ste se tačno puta videli. Pošto ste vi bili u onoj emisiji Narod pita, gde su ga ljudi konstantno pitali zašto nisi srećan, zašto nisi nasmijan, šta ti je, šta se dešava i to sve. Ja sam rekao kako to funkcioniše napljevo, koliko ste se puta videli do sada? I on je rekao 2-4 puta. Šta se dogodilo? Mi smo se napolju ukupno videli, ali to nije napolju. Mi smo bili u emisiji Narod pita. To kao se isto viđenje, jel? Da, to se verovatno računa, ja to ne računam kao viđenje, ali okej, ajde, neka bude tako. Znači, to je dogovorena emisija od strane produkcije koja je rekao morate vas dvoje doći danas. Znači, to je jedno viđenje. Sljedeće viđenje, odnosno dan pre toga je bilo viđenje finalne žurke na kojoj smo opet pozvani od strane produkcije gde moramo da prisustvujemo. I tad si okačila story, ali tako već nešto bilo? Da. I sve je bilo okej? Tako da, to su dva puta. Treći put je već se raskinulo i on je mene zamolio da samo eto se vidimo, pošto sve to se desilo preko poruka. On je mene samo zamolio da se vidimo, da eto, uživo mi on samo kaže šta je i kako i šta je u pitanju. Da ne bude da je preko poruke. Da ne bude da je preko poruke, inače već preko poruke je sve već bilo završeno. Ja sam rekla, pa ne znam, ako imaš nešto novo da mi kažeš, onda okej, vidjet ćemo se, nije nikakav problem. I on kaže, ja bih te zamolio stvarno da se vidimo, učini mi to. Ja sam otišla 5 minuta, videla se s njim, on je meni rekao sve ono isto što mi je napisao u porukama 5 minuta pre toga. I ja sam rekla, i što smo se mi sad vidjeli, ne razumem. To je trajalo 3 minuta. Pa možda kao da ne bude kao, on se loše osjeća što to... Ajde, ispričaj nam to, sigurno sam da ga zanima. Vi ste se vidjeli, evo, ti si se našla s njim, gde ste bili, šta ste radili, kako, ajde. Kako je izgledao vaš raskid? Pošto su mnogi očekivali, ja sam i njemu isto rekla, taj poljubac je nekako bio bajkovit. Nekako ti to dugo trajalo, to iščekivanje, tvoje suze, pa pokreti... Pa i on kako te uhvati za ruku, pa kako te drži. Pokreti, pobrisanje suza, to je tako bilo nekako romantično. Raskine preko poruke. Ajde, ispričaj nam koliko je realan bio taj raskid. Ja sam i rekla i ovo kažem i sada. Ja nikada u životu jednu ružu reću reći za Anđela i sve što ikada neko bude pročitao i od gledalaca vaših i vas dve da sam ja nešto ružno rekla za Anđela, znači to odmah unapred demantujem da to nije istina. Znači, ništa ružno neću reći za njega jer ja i dalje smatram negdje da je on i dobar dečko i kulturan i vaspitan i sve to negdje što stoji. Na stranu svega onoga što se sa mnom desilo. Desilo se to da sam ja negde nedelju dana, odnosno nedeljama pred ulazak u vezu govorila, kada su svi govorili, kada je on ustajao, govorio da mu se ja sviđam, da bi on želeo ozbiljnu vezu sa mnom, da želi da se promeni, da želi sve to, da sam ja, da je moj glavni razlog ne ulaska u vezu bio taj, da imam najveći strah da njegova vezanost za mene, ali ne u smislu da se njemu ne sviđam, jer tih simpatija je postojalo i pre tog izleta sa Dalilom. Znači, nisam ja sumnjala u to, nego sam ja samo sumnjala u tu količinu sad vezanosti i emocija, toliko sada je toliko
Samo sam mislila da je to neprirodna vezanost, ne lažna. Znači moramo da se ogradimo od toga, ne lažna, nego prosto neprirodna vezanost zbog depresije u kojoj se on našao. Prenapumpano možda. I onda sam se ja plašila da će on, da kada mi izađemo odavde, kada on izađe u realan svet i vidi da je sve u najboljem redu i svega onoga što se on sikirao zapravo da neće biti u redu, da prosto neće biti ni sve od Sandre. I, i on je meni rekao da to neće da se desi, nego da ako napolju bude bilo tako kako ja govorim, da će sve biti okej, da je sve sa porodicom, okej, prijateljima, porodicom, poslovnim partnerima, drugarima i svem ostalom, jer sam njega ubeđivala da apsolutno nema razloga, da ne bude sve dobro. I da onog momenta kada on bude izašao napolje i prodisao, on je meni rekao da će to biti 100 puta bolje, da će to biti maksimalno posvećeno, da ćemo probati. Ništa, ja ne mogu da grešim dušu, on meni ništa nije obećavao sad, kule, gradove, ne znam ja šta. Ali dovoljno da ti ubede da uđeš u vezu s njim. Ali smo mi pričali nekim odnosima na more i tako nešto, znači ništa to nije bilo obećano, kao mi sad idemo na more čim izađemo odavde. Ne, ali smo prosto pričali o takvim nekim stvarima. Tako da, za te 2 nedelje koliko smo mi bili u vezi, ja ni jedne sekunde, osim tih njegovih momenata depresije koje je u mene uveravalo da nije zbog mene, nego da je prosto zbog te sekiracije šta je sve to u spoljnom svetu, zbog svega toga što se desilo sa Danilom. Međutim, mene je sve to bunilo i ja sam se svega toga plašila i na kraju sam doživjela ono čega sam se plašila. I ono zašto nedeljama pre toga nisam htjela da uđem u vezu. I zašto smo svi nazivali folirantom koja želi da ostane, ne znam, svetica, netaknuta u zadruzi i ostale budalaštine. A ti baš nisi u tom fazonu? Baš nisam bila u tom fazonu. Tako da, nažalost, desilo mi se ono čega sam se najviše plašila, a to je da je prosto on meni rekao, naši razgovori su se svodili, gde si, šta radiš, tu sam, imam obaveze, idem tamo, jurim tamo, ja isto tako, znači ne pljujem njega u tom smislu, samo je on to govorio, a ja sam tražila da se mi vidimo, ne. Nego prosto idem tamo, imam obaveze, ja isto tako imam obaveze, ali sam negde očekivala, s obzirom da sam ja negde za te 2 nedelje koliko smo bili zajedno u zadruzi, se nekako za nas dvoje trudila jer on više nije imao snage. Ja sam nekako za nas dvoje vukla u smislu bit će dobro, ajmo, idemo, guramo napred, sve će biti dobro, nemoj da padaš, nemoj da kloneš, još 5 dana do kraja, još 6 dana do kraja, još 3 dana do kraja. Znači ja sam nekako se trudila da pored svih svojih muka jer je i meni kraj realitija, i meni je stresan period, i meni je mozak kao kaša. Trudila sam se negde da za nas dvoje vučem to, samo izaći ćemo napolje, bit će sve okej, nemoj da brineš. Čak i ako ne bude okej između nas dvoje, nema veze, bilo prošlo, probali smo i kraj. Znači nisam, trudila sam se da ne stvorim ni jedan jedini pritisak. Da mu olakšaš sve to. Međutim, naši razgovori su se tih par dana svodili na gde si, šta si, šta radiš. Tu sam, dobro sam i eto, to je to. Ja sam negde očekivala da ću mu prosto da kaže, ajde da se vidimo. Znači, uopšte ne pričam ja o intimnim odnosima, ne pričam o takvim nekim... Pa dobro, ali to između ostalog, da. Okej, da, ali ti pričam, ajde da kao vidimo i, na primjer, ljubimo. Mislim, ne znam da ti kažem. Kao da se ljubimo, čoveč. Kao da se ljubimo, mislim, sad kao smo van Zagreba, možemo se ljubimo bez kamera. Razumeš li me? No, na kakvim svetu, pa pite kafu, kafić, vas dvoje, evo. I to se onda nije desilo. I onda je on, eto, nakon 3-4 dana, rekao, Sandra, ja više ovo ne mogu, ja se ne osjećam dobro, ne osjećam se lepo. Ja sam pitala, jesi ti ne osjećaš lepo zbog sebe, zbog nečeg drugog, ili se ne osjećaš lepo sa mnom? On je rekao, pa sve to nekako spojeno. I ja baš nisam najbolje razumela, razumela sam, ali nisam baš najbolje razumela i negde sam malo insistirala da se to malo bolje pojasni, međutim, jasniji je odgovor od svega toga nekako nisam dobila. Bilo je tu nekih pojašnjenja, objašnjenja, ali sve to na kraju kad sam spojila i dalje nisam dobila jasan odgovor, osim da prosto ne želi da bude sam. Da. I da ne želi sa mnom ozbiljnu vezu, da nije spreman za to. To je poanta u stvari svega toga. Da nije spreman za to i da sve ono zapravo što se pričalo unutra u zadruzi pre mog ulaska u vezu sa njim. Da, on je u zadruzi pričao da nekako želi da se ostvari, da ostvari porodicu, da nekako želi da se ozbilji, da mu je došlo vreme. Čak i malo bi previše potencirao na tome kako je došlo to vreme da on ima decu, da supruga i sve to. A kod nas u emisiji je rekao, još nije vreme. Nisam još uvijek spreman za decu, za porodicu i tako dalje. Kao, da li si ti očekivala takav stav, zato što si ga ti sigurno... Vidim, ja sam očekivala takav stav zato što mi kad smo pričali o tome, ja sam njemu rekla, druže, ja ne planiram se u den. Mislim, ako misliš
da ćemo ti ja, kao, ako ti ja pričam o ozbiljnoj vezi i ako ti misliš da ću ja da se preselim da živim kod tebe čim izađemo odavde ili ti kod mene, pa ćemo mi sad da se udemo, ženimo, pravimo decu, veridbe, imamo zajedničke kumove, pa znaš kao oni parovi, već počinjemo da govorimo, mi idemo tamo, mi volimo ovo, reko, to se kod mene ne dešava. Mislim, ja sam bila u dugim vezama, ti nisi. Ja znam kako to funkcioniše, ti očigledno ne znaš. Da, da. Niti ja tebi bih ikada u životu oduzela tvoju slobodu, niti bih voljela da ti meni oduzmeš moju. Da. Tako da, nekako sam vrlo, kako da ti objasnim, vrlo sam lepo pristupila svakom njegovom pitanju i zabrinutosti kada je naš odnos i naša veza u pitanju kako bi to negde funkcionisalo u spoljnom svetu. Znači, nema što da ti se zameri. I to ne laži, nego to prosto jeste tako. Ja sam u dugim vezama bila po 5-6 godina, baš zato što sam tako funkcionisala, bez pritiska. Ako ti se ide, idi čoveče. Ja sam po svom bivšem momku rekla, idi molim te na striptiz, idi daj neke pare, stavi nekoj devojci, idi malo gledaj neke guze, nešto, malo nešto, malo neko se nešto desi, što te boli uvo. Nisam ja rekla, idi varaj me, da, da, da. Nego nešto malo idi, ono, ne samo kao ti, da, non stop, postali smo posle 6 godina kao starački dom, razumiješ? Jel ti smetalo to kad su ti rekli, ja mislim da izgledate kao bračni par koji je godinama u braku, a ne da ste tek ušli u život, jel ti zasmetalo pa, to? Mi je, meni bi kao ženi zasmetalo, smetalo da. Mi je, da, smetalo mi je, ali opet sa druge strane, ja to nisam krivila ni njega, nisam krivila ni sebe, jer sam znala kako se on osjeća i da su zapravo, odnosno verovala sam i dalje verujem u razloge one koje on govorio da se osjeća tako kako se osjeća zbog svega onoga što je uradio sa Dalilom, to jest on lično, nema to veze sa Dalilom, šta je on i kako je uradio i kako da se brine, da li će njega i njegovi da se odreknu, ne znam. Dobro, zašto mi se odrekli ako on prekinuo to sa Dalilom? On nije nastavio to. A ne znam, ja sam 2 mjeseca pokušavala da ga izdignem iznad toga matora zajedno, Đedović, Fran, svi mi negde koji smo bili oko njega, ja najviše, međutim... Što on sebi ne može da oprosti što je bio sa Dalilom? Mislim, da, ne bio nego što... Ne, što je prosto bila ta priča i ne može to sebi da oprosti i ne može da oprosti što njegove roditelje, što je čuo informaciju da njegove roditelje, ne znam, su zvali hođe da se to prekine i sve ostalo. Tako da, ja i dalje biram da nekako čini mi se da mi je tako lakše, biram da verujem da je istina sve ono što je meni on govorio unutra, a da ovo spolje, sad sve što se desilo, je prosto ono što je bilo moje i ono u što sam ja verovala, da to uopšte nije niti ta zaljubljenost, niti ta vezanost za mene, niti bilo šta. Tačno, nisi nije onda ni iznenađena sam, jer se očekivala. Pa nisam iznenađena. Nisam iznenađena. Negde sam mislila možda da će potrebe malo duže, mislila sam da će možda da šansu, baš zato što i kada se desio taj raskid i kada se to desilo, on je meni rekao, ti moraš da razumeš da ja i dalje mislim da si ti najbolja, najkvalitetnija devojka koju sam ikada upoznao u životu. I to stoji bez obzira kako mi završili, da li se nikada ne videli više u životu. Tako da sam negdje mislila da će možda zbog svega toga što još uvek verujem da misli o meni lepe stvari. Lepe stvari, da. Negdje ću da verujem da je bila istina. Jer ako je suprotno i ako je nešto drugačije, onda... Čekaj, ali, na primjer, to možeš da sklopiš ono, znaš kako kaže ono, neću više da budemo zajedno, nije do tebe, do mene. Ja sam to rekla njemu. To najgore. Jer jesi? Jesi. Jer tako zvuči, ja sam rekla ovo sve ostalo su kao naprljetana opravdanja. Baš ovaj, kada smo imali jedan od tih posljednjih razgovora, ja sam njemu rekla, jel ti shvataš da ovo sad zvuči ona rečenica koju ja iz filmova Mečki znam od 12. godine. Bukvalno. Nije do tebe, do mene. I to druže, je to opereš. Bolje da si me ostavio porukom u smislu, kraja ne želim više da te vidim. Tako. Tačka kraja. Izmisli blokiraš me na svim mogućim stvarima, nema objašnjenja, nema ničeg. Ja bih se malo pitala, malo bih plakala, malo bih išla redom, pitala bih, jao, šta se desilo, a, buđa, bu, ovo, ono, i prošlo bi me. Inače, pa jeste, tako. I do tebe, do mene, evo, ako neko hoće ikada u životu, ako bude malo momka, i ako neko hoće da raskine sa mnom, sljedeći taj koji mi bude to rekao, bacit ću mu bombu i odu u zatvor. Apsolutno razumljivo. Ali skoro ja ne znam da mi se tako nešto dogodi. Ja ne, jer je to najveća laž na svijetu. Ovo sve ostalo su kao pitanje. Je najveća laž na svijetu. Čak nije ni logično kada razložiš, čak uopšte nije ni logično. Nije do tebe, do mene. A ovo je bukvalno to. Šta ti radim? Kako? Ne. Kako? Ne, to je jasno. To te bukvalno minira. Ne, to je jasna rečenica ko malo mozga ima. Nije do tebe, do mene. Znači, nije do tebe, do mene, ti se meni ne sviđaš. Znači, ipak je do mene. Da. Tako da, to je tačna rečenica, ali nemoj da mi govoriš tu rečenicu, nego reci ne sviđaš mi se, nisam zaljubljena ili zaljubljen u tebe. Ne, to te ograničava, ne mogu ja tu ništa da uradim. Ne, tak, to je spašavanje dupeta. Ja se izvinjam, zadnjice. Razumeš? Mm-hmm. To je samo izvlačenje i to je samo ono, ajde palamudimo
tek neku Instagram rečenicu. A čekaj, si zbog toga imala potrebu u emisiji na Pinku Narod pita da ga pitaš onako pred svima? A sad ne zbog toga. Nego? Htjela sam da vidim njegovu reakciju. Htjela ga poneziš malo? Ne. Htjela sam da ga pitam da bih vidjela njegovu reakciju, jer da je on meni postavio to pitanje, ja bih znala šta bi odgovorio. Mm-hmm. Ali s obzirom da je on odgovorio na način kakav je odgovorio, meni je tada u tom momentu sve apsolutno bilo jasno i ja sam sa tom temom od tada završila zauvek. Ovo je ono što ja negdje moram da objasnim, mm-hmm. pojasnim, da, postojem po emisijima sad dok je... Ali ajde, otkri nam, šta ti je bilo u glavi kad ti je? U stvari ti na kraju nisi ni dobila odgovor u emisiji. Mislim, ti znaš šta ja mislim o tebi. Ti znaš šta ja mislim o tebi. Ja sam u tom trenutku pomislila, Bože. Ti mene samo eto tako možda malo ceniš kao čoveka i volio bi da ti budem možda nekad drug. Ali gledaj kako je to gledaocima zvučalo, ti znaš šta ja mislim o tebi. U tom trenutku ti znaš da je on tebi mogao da ti kaže da si ološ, da si ova, da si ona. Ti znaš šta ja mislim o tebi. A za gledaoce mi znamo. Razumeš? Mogu da ti kaže bilo šta, ono, najružnije stvari. Ne, ja sam u tom momentu shvatila i rekla sam mu to kad smo izlazili, čini mi se iz Narod pita, ja sam mu rekla ta rečenica, ti znaš šta ja mislim o tebi. Da, ja znam, ljudi ne znaju. Tako je. Ljudi ne znaju. Njemu je uvijek bilo problem da, i ja shvatam to jer je on u toj nekoj prvoj sezoni sa bivšom devojkom preživao dosta neke te torture u smislu naslova, napada, mm-hmm. svega ostalog. I ja sam i tu bila potpuno razumna, ja sam i rekla sve što bude trebalo napolju, ako bude bilo kako pritiska od strane medija, novinara, mm-hmm. pusti mene, ja ću da se borim sa tim, jer ja nemam problem. Da. Ja stvarno nemam problem. Ako mogu sa svih strana i tu da te zaštitim, ja ću da te zaštitim. On je meni rekao, ja znam da bi ti to za mene uradila. Sve u svemu, ja sam postavila samo to pitanje da bi me pogledao u oči i da bi ja vidjela šta će on mene da odgovori, odnosno na koji način, ne bi to šta će mi odgovori, mm-hmm. nego samo kako će da me pogleda. A da li si možda pomislila u bilo kom trenutku, da li će možda sada da te da drugačiji odgovor zbog gledalaca? Ne. Jer ja, što komentari sve, sad ću da kaže drugačije, a drugačije je rekao njoj. Ne. Igru. A kako te to pogledao, kaži? Pogledao me kao da nikad u životu nismo bili zajedno. I pogledao me onako bledo, bez... Kao da me nema, onako kroz mene je gledao i rekao, pa ti znaš šta ja mislim o tebi. I mene je bilo jasno. A to je, ti si divna devojka, dobar si drug, prijatelj i cijenim te i poštujem te ovako kao osobu jer smatram da si dobar čovjek. Ali do mene. Koliko puta si samo čula Sandra je dobar čovjek. Aman ljudi, ajde malo. Da. Hvala, i to se vidi. To misle, ali kada je moj emotivni partner u pitanju, možda neki budući, ja bih ga eto zamolila da mi ne kaže da sam dobar čovjek. Da, očigledno je. To ispada da je loša stvar. Da li smatraš da se samo vratimo na moje pitanje koje sam ti malo pre postavila, da je bio možda reality moment, ta predstava ja želim brak, decu i sve to, onda ideš napolje i onda opet... To i samim tim što su pred kraj. Mogu je to i ranije da uradi. Pa, znaš kako, ne mislim da je bio reality moment, to je bio njegov moment najvećeg razočarenja ikada u sebe. Uh-huh. U tim momentima. On je rekao da njemu za samopouzdanje bilo katastrofa. Da, njemu je samopouzdanje otišlo skroz. On je zaboravio i ko je, šta je i gde je bio, bukvalno šta je radio. Bukvalno tu rečenicu iskoristio, da. Pa to je ono što je on i meni pričao, kao što sam i rekla malo pre vama dvema. Ja biram da još uvek verujem da je to tako. Uh-huh. Ja isto tako negde sam i njemu rekla, proći će neko vreme. Uh-huh. Beograd je jako mali. Srbija je jako, svet je jako mali. Mm-hmm. Mi smo jedno najobičnije selo gdje svi znamo sve o svakome, kad tad. Mm-hmm. Ja ću kad tad da saznam šta je zapravo u pitanju. Tad neće da me zanima, razumiješ? Kao što me već sad ne zanima. I tad neće da me zanima i prosto, znaš, neću čak imati potrebu ni da nekom kažem, ej, slušaj šta sam saznala. Ne njemu, nego neku svoju drugaricu. Bilo kome, da. Ali saznat će se kad tad šta je prava mm-hmm. istina iza svega toga. Tako da, ja se negde uzdam u to jer bih voljela da sutradan mojoj samo duši bude mir. Mm-hmm, okay. Ja znam da sam bila ispravna do 101 nazad. Da. Sad si rekla kao kad tad će se saznati prava istina. Znači ti ipak smatraš da te on sve slagao? Ne, ne da me je sve slagao, nego prosto zašto je to tako odjednom, mm-hmm. zašto se nije dala šansa koja je se govorila da će se davati, pa jer sam ja rekla, pusti neka trajemo, makar i mjesec dana. Da. Raskinut ćemo za mjesec dana, Bože moj, pa nismo u braku. Ali da baš traje dva dana, to nisam očekivala.
kao da je čekao da izađe i da to bude završeno. Sad ovo ispušta ove emisije i to je to. Razumeš? Jednostavno bez veze. Nije dao šansu ni ovoliko koliko je bilo priče. Pritom da je on hteo da bude s tobom, on je mogu i prije. Ti momenti koliko ste se žali, bar sad mogu da ti pipnem, ne ispostala, bar sad mogu da te. Da. Meni je bila ona fora kad sam mu rekla ja mogu da te stavim ruku ispod majice, on kaže ja tebi ne mogu, da ti kaže da. Kao ne možeš. Da, i to je čak bilo, mislim nekako je bilo predstavljeno ruku ispod majice, jer sam ja njemu hvala da stavim ruku ovdje. Dobro, da, ali ne bi to može i leđa i drugačije. Međutim, znaš kako, sad kad vas dve pričate o tome, to je sve bilo tako u trenucima bajkovito i onda tako izađeš, predstavljeno. I tako izađeš i onda dva dana se desi kasnije i ti ne znaš šta se desilo i dalje ne znaš šta se desilo i dobiješ neku formu nekog objašnjenja koje ti i dalje nije jasno. Ti razumeš to objašnjenje, ja razumem to objašnjenje, ja nisam ni malo ni luda, ali sve to mi je prosto nejasno. Ja mu želim zaista svu sreću, šta god da je u pitanju i šta god da je istina oko i raskida sa mnom i unutra dok smo bili zajedno i njegove depresije i svega onoga što povezuju sad kretu nas u Instagram te priče, pa dalje zbog Dalile, pa dalje zbog Dalile. Da, kao da se opere od priče sa Dalilom. Da, znači dalje sve to. Znači šta god da je u pitanju, ne zanima me. Znači zaista me ne zanima, ja mu zaista želim svu sreću i želim mu da, eto, se smeje. A čekaj, evo sve, žene smo. Dobro, kamerom se ne računa. Žene smo. Zapuši uši. Da li možda misliš, evo što ono nas, da je neka druga devojka u pitanju? Iskreno ne. Pa nije imao vremena, brate mi. Iskreno ne. Jer, mislim, evo sad ti kažem, zaista iskreno ne. Ali, ako jeste, onda, druže, onda sam ja najgori procenitelj ljudi u epopeji u svojoj društvu. Da, da, da. Mislim da nima ni vremena, brate. Kako je izašao i odmah žene smo, razmišljamo o svemu, mislim, ne, ja razmišljam iskreno, ne, ne verujem, ne verujem iskreno da bi to uradio. Prvo što, ne samo što nije imao vremena, ali mislim da... Koliko ti znaš da je on stvarno menjao gumu? Možda nije, kad ti je rekao. Dobro, udario je on branik, nije to bilo samo oko guma. Bilo je tu više stvari nego on je se vezao za te gume, a totalno je bila druga poenta priče. Ja sam htjela da kažem da smo umjesto da smo jedva čekali da izađemo napolje i da od strasti preko razgovora bez bubica, da razgovaramo o svemu i svačemu, o onom čemu nismo mogli da razgovaramo tamo, prvo to, razumiješ ono, mi smo pričali o trivialnim i nebitnim stvarima koje su se izdešavale, koje, mislim, okej, dešavaju se svakom i da, naravno, problem je ako te neko udari i napravi ti problem sa branikom i jeste mu bio problem slika, ono meni to mi postao sliku, znači nije to bila laž, nego ja sam samo htjela da negdje pojasnim ljudima kako da naša komunikacija bila ništa, kao ja s tobom sad kad pričam na telefonu, kao, evo ćeš da postaviš kod mene u misiji, e, važi ja sutra, čao, razumiješ? Tako da, to je bio moment, međutim, on je to pretvorio u nešto totalno drugo, ali nema veze. Ja sam rekla, sve što se desilo meni u zadruži za ovih 10 mjeseci, isključivo je moja krivica. Sve sam sama sebi dozvolila. Sama sam se dala, sama sam se pružila, sama sam verovala, sama sam se kidala, mučila, smejala, plakala. Sve sam to sama sebi uradila. Niko mene tu nije kriv. Da. Niko. Dejan Dragojević, šta je s tim? Bile su mnoge priče da je on tebi van bubica rekao, ne znam, da ti je nudio, ne znam šta, da ćete valjda biti zajedno ili tako nešto. Bile su priče da ti je davao lažnu nadu, postojale te grupe gde hvataju vaše kadrove, gde se vi pogledate, gde se vi zagrlite i kao to je to, ta ljubav i ostalo. Postojale su mi sve grupe te klipove i na tim klipovima izgleda kao da ćemo da se boljimo svaki sekund. Ja kažem, ja sam gledala te klipove, druže, ja znam. Da li je u jednom trenutku bilo emocije i potencijalne veze između tebi i Dejana? Ne. Znači, ono što ja znam sa njegove strane, ne. Ono što ja znam sa svoje strane, ne. Znači, to se nije izgovorilo. Nikada. Dobro, ne moram se izgovoriti, ali da li je postojalo u vazduhu kad vas dvoje stanete jedan za drugim? U vazduhu je postojala nenormalna vezanost mene i njega, odnosno njega za mene u tim momentima, jer sam ja bila tu, a i kasnije mene za njega kao nekog s kim sam provela mnogo vremena, 24/7
nisam jela i spavala da bi njemu bilo dobro. Da bi vodila računa o njemu, da on nešto sebi ne napravi. Da. Tako da, ta naša vezanost jeste bila takva. I jeste možda izgledala kao najveća ljubav na svetu u smislu zaljubljenosti, ljubavi i te intime. Ali ono što mi nikada jednom drugom nismo izgovorili, niti je neko tu probao nekog da pipne za nešto, mi se čak nikada nismo nešto pričali kao u zadruzi, ali mazili ste se. Deni, ja se nikada nismo mazili. Meni on nikad nije ovako čašno po ruci da me mazi. Znači, ništa. Da. Nikada. Razumeš? Da. Tako pa što da, se dogodilo? To prosto nerealno. Sad kaže, tako se predstavilo, pa vi ste to radili, pa je kamera to uhvatila, pa se je završilo na YouTube ili na Instagramu. Desilo se da je naše prijateljstvo počelo iz, kao čisto sumnjom, i čije prijateljstvo, bar onih ljudi koje ja znam, naše prijateljstvo nije počelo normalno, naše prijateljstvo je počelo prisilno, ali tako? Pa jeste, rukavice. Da, one zubljuske lisice. Lisice. Znači, iz njegove ogromne tuge i bola iz ljubavi prema jednoj ženi. I njegovo cepanje duše i srca i tela na dva dela, i mene koja sam tu i trudim se da to probam da sastavim, da se on ne bi raspao i rastao sa životom. Ali zašto si imala potrebu da sastavljaš? Koji tebi Dejan, zašto bi imala potrebu da ga sastavljaš? Pa, objasni nam taj moment, to je pre pitanje, nego što su postali prijatelji. To je negde pravo pitanje, ali znaš kako, prvih 7 dana kada smo mi bili vezani tim lisicama u tom zadatku, ja sam htela da odbijem taj zadatak jer je Dalila tu mene napala, pa smo se i svađali i sastalo. Ja sam shvatala u tom momentu da nema nikog. On zaista nije imao nikog. Da. On nije imao nikog s kim može Fran prošeta sa njim jedan, dva kruga, ali Fran nije taj tip. Da, Fran, da. Ne može on tu, taj moment njega on guši i nije mu dobro uopšte, ne može on to da sluša. I onda sam ja bila negde idealan moment za koga se Dejan vezao kao slušalca, kao nekoga ko može da sasluša, da zaplače, da objasni, da uteši, da kaže čekaj, stani, nema potrebe bežiš iz zadruge, nema potrebe lomiš ruke, nema potrebe gasiš cigare u sobstvene ruke. Znači, nisam ja dobročinitelj i ne znam ni ja sad da se upoređujem sa ne znam ni ja čim, pa sam ja sad kao eto poslata sa ne znam odakle da bi njega spasila, tamo posla. To je samo počelo tih 7 dana lisica, tih 7 dana kada je njemu bio najgori moment u životu. Da, da, ti si bila tu. Ja sam bila tu. E, tako je počelo. Kada su prestale lisice, kada mi više nismo bili vezani, onda je to bilo gde ja tu on, gde on tu ja, i to je tako krenulo. To je već krenulo, već navika. I već je to krenulo, da, razumeš? Da, već ste bili uigrani. Znači, njegova anksioznost da ne može da priča ni sa kim drugim osim sa mnom, i kod god mu nešto priđe da mu kaže izvini, lupam, ko je sledeći u toaletu, on odmah kreće srce da mu, njemu treperi srce, njemu se ovako mu majica podrhtava. I on odmah trči kod mene, jer samo u tom momentu sa mnom može da razgovara. Da. Jer nema, znači, ne pričam ja o ženama kao ženama, nego i sa muškarcima, i sa svim, on je toliko bio loš. Tako da... Kako je moguće da toliko baš bude loš? Pa toliko je volio Valeriju. Ma to je neka magija. Ja sam se zezala kasnije sa Dalilom i rekla sam imamo slično, tako da vodi računa šta radiš, mogu i ja da... Da vrtim. Ajde prokomentariši nam to. Svi koji su gostovali kod nas u emisiji su komentarisali to. Narukvice, poljupci, mašanje po glavi. Pa što se tu dešava? Jesi ti videla nešto? Veruješ te stvari? Videla sam poljupac. Bila sam tu kad je poljubila narukvicu. To mi je jedini moment koji mi je bio nedokučiv. Sve ostale magije i sve, ja u to ne verujem. Znači to sad ti sječem kosu za kopom i ti otpadete kosa sutra. To su budalaštine koje ja zaista ne verujem. I mislim da ljudi koji ne veruju prosto u te stvari, ne može ti niko ništa. Imunis. To sam ja čula da ako veruješ da može da ti se desi. Ako veruješ da može da ti se desi, ako ne veruješ, vidi, ne verujem ni u šta. Zato što i... A da li te zakupane u igračkama pa stave kosu pa uloške? Pa vidi, čime se sve ljudi bave, čuli smo svi svašta, da se ljudi svim i svačim bave. Da. Da li to ima na nekog utjeca ili nekog nema, ja zaista ne znam. Ako veruješ, mislim da je podsvest jako čudna stvar. Da je autosugestija jako čudna stvar, da sve te neke stvari, razumeš, su prosto takve. A stani, a krvave majice? Bilo je toga, te kad se setim te priče, kad je ona tražila tu krvavu majicu, to je bilo na dan mog rođendana, 13. januara, to je na 14. Kada se to desilo, kad je ona tražila tu krvavu majicu, ja sam bila malo šokirana. I ja verujem da postoje ljudi koji se bave time, nije verujem, nego znam da ljudi postoje koji se bave time, i verujem da postoje ljudi koji zaista veruju u to da nešto može loše da im donese ili dobro sa druge strane, ili ovako i onako. U te stvari ja prosto ne verujem, ali ima nekih momenata gde
mislim da je Dejan verovao u to. Da li je to sad živeći tamo i slušajući sve te priče i baveći se svim tim stvarima, dakle 5 godina je živeo tamo, znaš, prosto ne, ako ti non stop neko samo o tome i o tome priča, nekako dođe ti, znaš, ono, podsvest. To je tvom okruženju. To je to, tako da, čak i ako vidiš ovu bijelu zavesu da se pomera, da nije otvoren, prosto ti ćeš reći, duhovi su među nama, znaš, šesto čulo. Ja. Tako da, ne znam, lično u to ne verujem, u narukvice ne verujem i u to nešto, znaš, zveckanje i ovo i ono, ali da je Dalila neko ko je jako opasan, ko je jako namazan i ko može da prevrti koga god hoće, mislim na muškarce, da može i tekako. Pogotovo što bira muškarce koji su jako glupi u ljubavi. Znači, ne neinteligentni, ne glupi, nego isključivo glupi u ljubavi. Misliš i na Filipa i na, kako misliš, nezreli možda u ljubavi? Pa nezreli. Više ne zove kao da nisu doživjeli sada. I onda ona kao žena koja ima skoro 30 godina, koja je prošla sito i rešeto od realitija preko života i ovakvog i onakvog, ovaj, mislim da je neko ko ima umeće, jer veruj mi, malo da sam kvarnija i malo da sam bahatija, bezobraznija, imala bi ga i ja kad bi vjerila glupo. E, ali kad si već pomenula to umeće i to sve, vidiš, Filip je rekao da je on ostao s njom u vezi isključivo zbog seksa, jer je ona, čak je rečenicu iskoristio, pa ti si sve, što si ti meni tražila da mi radimo? Živjeli Filipu caru. Da li smatraš da je ona nekako ta seksualna manipulacija? Ne smatram. Mislim, verujem ja da je ona dobro u tome. Mislim, mogu, čak i da nije, otko znam. Da, ali rečenica, pa ti znaš što si ti me od mene sve tražila? Da, pa dobro, žene imaju svašta. Na kraju imam ja svoje drugarice koje znam i slušam šta pričaju i... Šokirana si. Nekim stvarima sam šokirana. Ja nisam svetica, ali nekim stvarima sam baš Boga mi šokirana. Tako da, verujem da ima i te vrste manipulacije. Ali kada je car i Dalila u pitanju, car je neko ko je jedina najispravnija rečenica u kojoj ja isključivo verujem, a to je da Filip car mrzi što voli Dalilu. To se baš... Misliš da je iskreno mrzi to? Iskreno mrzi što je voli. On je najnesrećniji čovjek što je uspio da se zaljubi i da zavoli Dalilu Dragović. A njemu se to vidi po faci. Da. On ju voli. On ju sad voli. I on je svestan da to nije dobro za njega i da nije dobro za nju i da neće biti zajedno, da ništa od toga neće biti i da je dobro za, i da nije loše, da je loše za porodice. Sve on to napravo zna. Ali džabo. Ali džabo. On ju voli. E, zato mrzi što je voli. Da. Malo pre samo se vratimo na kratko na Dejana. Šta je srž tvoga razočarenja u Dejana Dragojevića? Koji trenutak, koji moment? Šta je to toliko tebe razočaralo da si, da si to totalno izgubila volju da... da sjetit ćemo se onih prozivki kao španska serija da ti namerno kao glumiš i to. Naspram tebe, da i to. Naspram tebe ti nećeš ni da ga gledaš. Televisa prezente. Jedna subota, na pitanje novinara, on govori Aleksandri, Darku, Tanasijeviću i kaže u Sandru ne sme niko da me dira, zato što je Sandra deo moje porodice. Znači, ne može niko ni da me pita između koga biram, da li biram između Aleksandre i Sandre ili ovog i Sandre. Znači, uvek ću izabrati Sandru, jer je Sandra deo moje porodice. 7 dana kasnije, on stoji pred istim novinarima i kaže da sam ja teatralista, televizija presenta, kadruša, malo drugačije u potrebljenim rečima, i neko ko je iskoristio njegovu tugu da mu se približi da bi ja oprala sebe. Od čega? Pa ne znam. Ali zašto? To sve za nedelju dana. Da. Pa možda zašto je naša devojka, pa je prosto bilo, mnogo je skomentarisala da je prosto bilo neprijatno da bude... Koliko ti smeta što si uvek treća u priči, čoveče? Ajde da je realno. Ja sam bila treća u, ne znam, ako smo imali jedno... Haraša. 28 ili 29 priča, pričam samo u petici. 28 ili 29 tema, to jest priča, ili kako da kažemo tema, ja sam bila u svakoj. Vezana na ovaj ili na ovaj način. Ali zašto, čoveče? Kako to? Pa zato što je najlakše doći po savjet kod mene, i to baš ima klip na mom Instagramu, najlakše je doći po savjet kod mene, jao, ne znam što da radim, jao, pomozite mi, jao, a kaži mi, a šta misliš, a ovo pa ono, a onda kada dođu u klinč par, da li su to Milica Mensur, da li je car ili ne znam ti nijako, i kad ne smiju da kažu jednom drugom šta zaista misle, ono što su meni govorili ili Đedoviću, oni onda sebe
odnosno vole se međusobno, vole se pred Milanom, pred gledaocima u live emisiji i onda kažu, ali Sandra je kriva zato što ona meni rekla tako da najlakše prebaciti na Sandru. Tako da ja sam i tada u tom klipu rekla, ako želite da vas neko spoji, to ću biti ja, ali ako želite da vas neko brzo razvede, to ću opet biti ja, jer najlakše okriviti Sandru Rešić. Da, kad su u svađi, uvek si tu, ali taj treći uvek smeta kad se vole. Najlakše je prebaciti sve na nekog trećeg, zato što zapravo ne moraš da kažeš istinu, ono što mi znamo da je istina i što znamo da su nam pričale obe strane. Znam što su mi pričale obe strane. I znam, uveče za 2 sata dođe Milan i dobiju to pitanje, oni pričaju 180 stepeni drugu priču i onda okrive mene da sam ja tu nešto izmanipulisala ili rekla ili ubacila crv sumnje nekomu nešto, a ja druže samo sedela ovako i slušala i klimala glavom kao konj na prazni asfalt polovinu i ne slušam jer nema više ni ja živaca. Kažem, ili me razumeš? Ja kažem, da, razumem te. A da mi sad pišete na glavom pita šta sam ti rekla, sad je rekla, nemam pojma. Da. A kako komentariš da je to treće to što si već par sezona učesnik, ali mnogi za tebe i za Đedovića kažu da si igrač produkcije, da ti ubacuješ crve sumnje, da, razumeš, ubacuješ baš te crve sumnje, da si tu negde, kao Lepi Mića, isto za njega priča. Mene bi to bio kompliment, kao ja sam izabrana da budem njihov kao član produkcije, kao kuća i to. Prvo, u kući ne postoji nikako član produkcije. Pa naravno da ne postoji. Znači to, vidi to kad bi tako to se igralo, to verujem, bili bismo još gore. Ali kad kažu tako, oni to misle u negativnom smislu. Ali, najiskrenije da ti kažem da je bilo ko od učesnika, pričamo od učesnika, član produkcije ili njihov igrač, kako oni to zovu u kući, verujem da se mnogi stvari ne bi desile, jer mislim da produkcijska kuća i televizija na kojoj smo bili je toliko jaka, moćna i toliko sebi ne bi trebalo dozvoliti neke stvari kao, na primjer, razbijenje šaša o glavu u sred lajva, tuče u sred lajva, gdje, na primjer, RRA može da te kazni multimilijonskim kaznama, razumeš li ono? Tako da je bilo ko od nas bio igrač produkcije, mi bismo masu tih stvari sprečavali. Pa ili biste dobili otkaz. Da bismo zaštitili eventualno televiziju, ali tako? Da. Vidjet ćemo, Sandra, ako ne uđeš u sljedeću sezonu, će da se dobili otkaz. Da, vjerovatno. Tako da, što se tiče svega toga, to je gomila budalaština. Najlakše je to reći, opet ću se vratiti na ono prethodno. Zato što sve su uradili sami, uključujući i mene, sve smo uradili sami, sve smo rekli sami i sve postoji dokaz jer nosimo tu bubicu, evo je, 24/7. Da, da. Za sve postoji dokaz. Čak i kad kamera nije u tebi, na tebi i ti misliš, nisu okrenute kamere, jedi nešto. Ali pojačana bubica. Pojačanje audio, druže, čuje se ovako i meni ide klip gdje ja sa Đedovićem sedim tamo negdje, je kamera okrenuta prema Mimas i Grujas, nema veze s mozgom, a Đedović, ja ću, razumiješ. Znači, to je poenta da vi pričate da vidite kamera s nestima, sad možemo. Što kaže pokojni Stefan Mikić, 150 kamera nisu ljudi postavili za džabe. I nisu uložili 40 miliona i ne znam koliko miliona evra u sve to da bi mi nešto tu mogli da sakrijemo ili ne znam ja šta. Znači, sve mi sami radimo. Kad ne možemo da se izvučemo iz toga, mi onda kažemo, aha, ti si ubacila crv sumnje, ti si odigrala prljavo da bi mi sad ovako ušli u ovu svađu i raspravu. Da, da, da. Super. Ja da sam toliko moćna, druže, pa ja bi onda vjerovatno zvala Donalda Trumpa ili Putina i rekla bi mu, dušo, ajde ti i ja malo da porozgovaramo. Da, da, da. A reci nam Zadruga 6. Ko to? Pa ne znam. Ma nemoj da zemljaš. Ne, mnogo sam umorna. 10 dana kako sam izašla iz petice, to mi je druga sezona za redom. Dobro, nemoj od početka. 10 mjeseci. To je 20 mjeseci u cugu sa mjesec dana pauze. Nešto ni zdravstveno nisam najbolje. Tako da... Emotivno nestabilna? Da. Pozdrav za Milica Pavlović i provereno. Nisam za sada dobro ni psihički, ni fizički i za sada uopšte ne razmišljam o tome. Za sada razmišljam da snimim jednu pesmu jer od prevelike podrške koju sam dobila ni kriva ni dužna, mislim, ne ni kriva ni dužna, nego nisam očekivala, nisam ni znala, za razliku od masi ljudi koji su otprilike negde tamo znali kakvu podršku imaju, koliko se to slalo, čestitke, unosilo informacija od novih učesnika. Ja sam bila neko koji je bio totalno ono, tabula rasa, ništa, nemam jednu predstavu o svemu tome, a onda sam izašla i shvatila sam da imam podršku jedan od 5, 6, 7 prvih ljudi u zadruzi. Stvarno ogromno, da. Tako da je to ogromna podrška i
presrećna sam zbog toga, ne mogu da verujem uopšte, još uvek ne mogu da se naviknem na taj moment tolike ljubavi tih ljudi prema meni. Ja, moram da te pitam, kad već pričamo o podrasi, ti šalju ono, Anđelo je ovakav, onakav, ili to, ili ti šalju treba da budete zajedno, jer vidimo, na primjer... Ne, uglavnom su protiv. Zato što vidimo situaciju Dejan i Aleksandra, gde svi kod Dejana, idi kod Aleks, idi kod Aleks, a čovjek je sa bratom na moru, uživa. Idi kod Aleks, njoj je teško, nju sad napadaju sa svih strana. Niko ne komentariše, rastavite se. Ima možda par komentara Bujanovac. Ne treba ti Bujanovac i to je to. Svi su kao da su im u krevetu. Da. Šta tebi pišu? Ne, što se tiče moje, lično moje podrške, moja Anđelova podrška još uvek postoji, oni veruju u to da će to sve da se promeni i ja se njima zahvaljujem i uvek kažem, uvek odgovorim na poruku, kažem hvala vam lepo, samo eto to znate, mislim, ja ne mogu nikog nateram da ugasi grupu. Da, da, da. Jer oni postavljaju, ne postavljaju samo naše zajedničke slike, nego postavljaju neke lepe moje slike koje ja podelim uvek i ostalo. Tako da nemam ništa protiv tih ljudi i nema potrebe da sad tu nešto ratujem sa njima, niti oni ljudi su fenomenalni prema meni. Ali moja podrška, isključivo kao moja podrška, su protiv toga zato što smatraju da me je jako povredio, izdao i pa jedno, podeljene su mišljenja, 50-50 je 50% da me je povredio i samo da nije bio spreman, a 50% da me je iskoristio. Tako da... Iskoristio za šta? Za to pranje što se priča? Pa, opet ti kažem, razne su teorije. I da, postoji teorija da je ušao s tom u vezu kako bi došao do kraja, jer uvek je on nešto pred kraja ispadne, nikako... Ne. To sigurno nije istina, zato što je on ima želju da izađe 2 meseca pre toga. Jer samo ima želju da ode kući i da vidi kako moja majka odreagovala na ono što je on uradio. Tako da, plasmani to... Ništa dobro. Ne. Kao što i ne mislim i 100% sam ubeđena da nije ni pranje od Dalile i od svega. Dobro, samo za druga šest. Samo nisam dobro svidjela. Kako možeš ti nekome da se ne dopadaš, ženo? Trebalo je samo da se bude malo više iskreno. Mislim da je to bio najveći problem, ali možda nekad dođe vreme, možda nikad ne dođe vreme. Na kraju krajeva gotovo priča, završena priča i to je to. Za druga šest... Ali dobro, Sandra, ako ništa drugo, dobro si čovjek. I bitno da nije do tebe. I nije do tebe. Mislim se nasmijela da su dobro. Ja sam morala, izvim. Pa izgorela sam od njega. Hitro. Eto, odmah ti je bolje. Smeh leči sve. Smeh leči sve, se okrežeš. Alo, što bi naša baka rekla, samo se smeji. Tako je, odlično. I prelepo si kad se smeješ, stvarno. Treba više i da se smeješ i da budeš pozitivna na smene, da uđeš u zadrugu šest i da možeš nekog baju i da kažeš što ovo je inač. I da budeš najči čovek u zadruzi šest. Ne, i sad treba da okrene priču. Da iskoristiš muškarca da kažeš ti si dobar čovek, ali do mene. Do mene, ne, do mene. I tako da lečiš. Ne, treba sad da uđeš u sledeću sezonu i da pokažeš koliko si loša čovek. Koliko sam loša, da, da. Da vidiš kako će da bude srećna u ljubavi. Prva pesma na, sad kad uđem u auto, Breskvica loša. Da, da, dobro po tebe. E da, rekla si ćeš snimiš pesmu. Hoće biti posvećena ili? E, ne znam. Radi je nekom koga ima najviše povrednje na svetu i koga najviše volim u svetu, njega i njegovu suprugu. Tako da, ne sumnjam da će to biti onako iz duše. I to će biti vrlo uskoro, zato što mislim da dugujem ljudima koji kažu ajde malo dosta, ajde malo sada budeš pevačica. Ajde malo, da. To sam htjela te pitam, šta se dešava s tobom čovječ? Dešava se sa mnom da me non stop, da mi non stop zvoni telefon i da me ljudi zovu da idem da radim, a ja sam samo zamolila da me puste 2-3 nedelje da dođem sebi. Jer ako nisam dobra sebi, ne mogu da budem dobra ni njima, ne mogu ja da otpevam ni klub, ni svadbu, ta energija se osjeća, prosto fizički nemam snage da se držim na nogama i da se vozim autom, kao nešto više, to onda ne bi bilo fair prema ljudima koji bi me angažovali za bilo što drugo. Pa i platili bilo šta, da, naravno. Tako da ne želim da razočaram ni te ljude, ne želim da razočaram ni publiku, na kraju kada budem bila sposobna, to će biti prva stvar koju ću raditi. Zadruga šest. Ako bude bila, kažem, ne razmišljam o tome, još uvek ne vidim, terate da razmišljam o tome, neću da razmišljam o tome. Ako bude bila, naravno, bit će to obaveštene i... Da, dobro. Hvala ti puno što si dvojila vreme. I hvala vam. I hvala na iskrenosti. Ovo je jedna ženska priča, onako. Da. Rekla si neke stvari koje nisi do sad pričala. Da, i hvala ti na tome. Hvala na tome. Hvala vama, pa, znaš kako, negdje razmišljam... Mogla je sve ovo, i ja bih voljela, i evo, ovo je negdje, čini mi se,
jedan od poslednjih intervjua koje imam, ono, da znam da imam zakazano kada je u pitanju tema Anđelo i koliko god se trudim negde da pomalo i njega zaštitim, zato što se mi nismo rastali na ružan način u smislu vređanja, svađa, rasprave i svega ostalog. I što i dalje mislim da nije loš čovjek i da on vredi kao momak, možda nekom drugom, ne meni, ali možda nekom drugom. Negde, znaš, ne mogu da budem ni lažna i da sad govorim o nekim stvarima, da prikrivam kako se osjećam ili da prikrivam šta je sve to bilo. Naravno da ja ne govorim o intimnim stvarima o kojima smo i pričali, dopisivali se, još dok smo bili u zadruzi i nakon toga sam ostala, niti ću ikada u životu screenshotove i tako da vas... A se dopisujete sada? Kako? A se dopisujete sada posle narod pita? Ne. Ništa? Ništa. A ti gleda stvari? Ništa. Ne znam, zaista, pošto ne pratimo na Instagramu. Pa kako ti vezeš, koliko imamo igra? Meni jedna story, prvi story mi pregleda 134.000 ljudi, da li misliš da ja idem i... Ja bi išla, čoveče. Ne mogu zaista da idem. Možda je to neki dokaz koliko sam... Ja znam da ti bi, ja znam. Možda je to neki dokaz koliko sam ja prosto, eto, završila sa tom temom i htjela sam, eto, čak i ovo je jedno od posljednjih intervjua za koje ja znam da ću imati sad u ovom momentu, da kažem onako kako se osjećam i kako jeste, bez da ga jednom uvredim i jednom ponizim i da mu samo poželim sreću s kim god, kako god, pa da li bio sam, da li bio sa pet žena, da li se oženio sutra, što god, kako god, zaista mu želim susret. E, ajde ovako u tom tonu da završimo. Evo, nećeš ga ni urediti, nisi ga ni uredila, stvarno si ispala korektna. Mnoge ne bi, pa ja ne znam kako bi reagovala, u svakom slučaju svaka ti čast. Na dostojanstvu, svaka ti čast. Prošla možda neko određeno vreme, da je bio možda prvi dan, možda bi mu otkinula glavu. Ali prošla je sad neko određeno vreme. Nema više afektivno stanje, to je to. Da, rešila sam posle petice, dosta sam stvari životnih naučila, vrlo kratko ću, kada je moj život u pitanju i kada je gledanje na mene i na moj život, da sam totalno pogrešno gledala i percipirala stvari i rešila sam, to se naravno ne može promeniti preko noći, naravno, ne menja svoj karakter, ne možemo tome. Moraš da primiš prilično udara se da bi tako. Neke stvari ću poprilično da promenim kada sam ja u pitanju i ono što je sigurno, sigurno, i to se već dešava, prvo vodim računa o sebi, a onda o svima drugima, tako da sve što me u buduće bude povređivalo neće više nikada moći toliko da me povredi kao ovo. Neće moći toliko duboko. To sam tela, znači svaka ti čast na dostojanstvo i svemu. Pesma kojom bi možda pozdravila Anđela. Za sam kraj. Kad još živi sa milijom žena, prema za tebe, nema tada svi. To je to. To je to. Hvala ti puno. Hvala vama, devojke, divne ste. Hvala te. I bilo mi je divno. I nama isto. I pozdrav veliki.